Vučić nokautirao Kurtija. Što zoveš NATO kad si tako jak? 20 dana ne možeš da uđeš na sever. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je danas govorio o Kurtijevom pozivu Nemačkoj i zapadnim zemljama da pošalju dodatne snage u KFOR. Interesantno, normalno je da bude još Nemaca na Kosovu, a nije normalno da bude još Srba. I mi treba da ćutimo na to, da nas neko ne bi lupio po ušima. Moje kontrapitanje, a što zoveš NATO kad si tako jak? 20 dana ne možeš da uđeš na sever, rekao je Vučić.